Pomenuli ste Kulu Beograda, idemo u jednu malu šetnju do sajma. Ovde je Galerija Beograd, to znate. Još jedan pogled na Kulu i galeriju. Ovde ispod gazele su sada okretnice nekih autobusa 46, 51, 511, 3, 91, 92, 610. Ovuda možete i biciklom do Ade. Samo što biciklistička staza ne ide ovuda, nego iza galerije tamo, pa možete ovde da se uključite kod gazela. I da prođete evo ovde gde su ovi ljudi. Gazela. Do ovde urađena ova promenada, evo do ovde.
ovuda ovom stazom pravo do Ade. Ovo levo isto pripada Beogradu na vodi. Tu će isto biti neke zgrade. Pošto se Beograd na vodi proteže do sajma. Bilo bi dobro da grad posle produži ovu promenadu, koja je zaista lepa ovde u ovom delu, da je produži do Ade, da bude ista. Ovo je stari železnički most koji više nije u funkciji. I još se razmišlja šta će biti sa njim. Najverovatnije da će postati pešački most ili most za bicikle. Vidjet ćemo. Evo, gore nema ništa, nema šina, samo ovi pragovi su ostali. Ovo je novi železnički most, da tako kažemo novi, nije skoro izgrađen, davno. I ovde levo on vodi na glavnu železničku Beograd centar. Prelazi preko sajma i posle jedno 500 metara ulazi u stanicu, a tamo je novi Beograd. Evo, baš sad preko njega ide BG voz. Tu često se obraća ovaj Batajnica Ovče preko Beograd centar.
ovde počinju splavovi. I sad se tamo nastavlja staza do Ade. Znači ima celom dužinu, može lepo da se prođe biciklističkom. Evo vidi se i novi most na Adi. A ja moram ovde da skrenem. Evo tu je Sajam, ona prva hala. Pošto idemo u bulevar Vojvode Mišića, morat ću ovuda. Inače, sada se u Beogradu održava sajam automobila od 12. do 15. maja. Pa ako može, ko je zainteresovan, čisto da zna. Da smo ušli u zonu sajma. Evo ovde je ovaj železnički most što vodi za glavnu železničku. Tamo je kraj sajma, ona najveća hala. A mi smo došli ovde sad na početak. Trenutno se ne održava ni jedna manifestacija. Kažemo, od 12. do 15. je sajam automobila. Dole skroz napred je ona glavna hala. Ovde se sada kupuju karte. Ovde je direkcija Beogradskog sajma, ova prva leva.
ovde piše, znači 12. do 15. maj BG Car Show, sajam automobila. A ovo je kalendar događaja gde piše da u maju ima i sajam tehnike od 24. i od 31. maja do 1. juna Belgrade Future Gaming. Znači, nešto za svet igara. Mišića ćemo da završimo video. Ovi prolazi su skoro renovirani. Tu je i spomenik Vojvodi Živojinu Mišiću. Samo šteta što je on ovako sakriven od ovih prolaza. Trebalo bi, ja mislim, to malo drugačije da se organizuje, uradi. Jednostavno ne vidi se ovde. Ispada da su prolazi glavni, a spomenik sporedna stvar. I evo nas tu u bulevaru, ovde gore iznad je ovaj železnički most koji vodi tamo u stanicu Beograd centar. Ovde ćemo završimo video, hvala vam na gledanju. Čujemo se, pozdrav!